podupirate, se slažeš? Slažem se i pozvala bih mlade koji su nas i predošli da treniraju sa nama. Videli smo da je u prvom timu pogotovo velika generacijska razlika od mene koja sam najstarija do najmlađe. Ja sam godina mlađa od mene, tako da to ne bi nikakav problem. Igramo sve koliko možemo da dajemo sve. Ako suditi po ovome sada, zasluženo ste se vratili u drugu ligu? Trenirala sam jednu prethodne godine, mislim da nam je ovo baš značilo. Nadam se da ćete odigrati duže, da nećete razmišljati o ispadanju. Ja se nadam da ćemo, sve od sebe, maksimalno ćemo vežati preko leta i trebalo bi se dobro. Šta mi se dopalo? Atmosfera dobra, drugarstvo, sve ste time jedno prema drugoj. Služimo se na treći da podržavamo na utakmici, naravno, i sve to dođe. I htjela bih samo da kažem da sam